tuga je... Mislim da je tuga izbor. Sjajno. Izgovori pomažu, odmažu, spašavaju, zakopavaju? Zakopavaju, što se mene tiče. I izgovor ljudima koji hoće ne postoji izgovor. Dakle, izgovor je, za mene, izgovor je neću. Ćutati treba kada? Kad slušaš pametnije od sebe. Sanjati znači? Sanjati znači živeti jednu od opcija koju si propustio. Najteže mi je sa sobom kada? Kada ne mogu da napustim okruženje iz priče o široj slici, a tako bi rado se ispisao i otišao bilo gde drugo. I za sam kraj, u budućnosti ili od ovog trenutka nastojat ću da budem kakav? Normalan.